Iako je u Evropskoj uniji od 2007. godine, Bugarska je i dalje među najmlađim članicama. Ovdašnji zvaničnici kažu da se značaj članstva zemlje u Uniji ogleda i u visini prosečne plate, koja je danas oko 1400 evra ovde u prestonici u Sofiji, dok je u ostatku zemlje oko 1000 evra. I to je, navode, 10 puta više u odnosu na period pre nego su postali članica Evropske unije. Od kada su postali deo Unije, u poslednjih 17 godina napredak se, kažu, vidi u mnogim oblastima. Članstvo Bugarske u Evropskoj uniji je nešto najznačajnije što se državi dogodilo posle pada Berlinskog zida. Kažem to iz ličnog ugla, jer sam ovde živeo i pre članstva i pamtim kako je izgledalo u različitim oblastima. 17 godina kasnije, Bugarska je uz evropske integracije promenjena zemlja. Bugarska je do sada samo kroz kohezivne politike Evropske unije dobila oko 13,5 milijardi evra ulaganja u manje razvijene regione, a još 11 milijardi evra biće investirano do 2027. godine. Znači i dostupnost jedinstvenom evropskom tržištu. Više mladih razmatra da ostane, umesto da ode iz zemlje. Među njima i jedan od naših sagovornika. I metro je veoma moderan. Mogu da kažem da se osjećam kao evropski građanin. Nisam razmišljao o tome da studiram van Bugarske. U Bugarsku pak dolaze da rade i ljudi iz drugih država. Kažu, može da se živi od prosečne plate. Radim već 2 godine u call center i mnogo sam zadovoljan sa uslovima. Koliko ja znam, prosečna plata u Sofiji je okolo 2000 leva. Od toga može da se živi sad. Pozitivno sam se iznenadio. Ovde sam godinu dana. Čini mi se da zemlja ide napred u ekonomskom smislu. Život je dobar, imam stabilan posao. Van prestonice, u Plovdivskoj oblasti, oko 35.000 ljudi radi u firmama koje posluju u industrijskoj zoni Trakija. Ona je i primer javno-privatnog partnerstva. Prostire se na 3,2 miliona kvadrata u nekoliko zona u toj regiji. Proizvode se i nosevi za avione, a svoju fabriku ima i nemački Schneider. Ovo je najuspešniji industrijski projekat u državi. Za 30 godina privukli smo investicije vredne oko 4 milijarde evra. U zoni posluje oko 200 fabrika iz različitih zemalja. Sredstvima Evropske unije smo pre 5 godina uspostavili trening centar za edukaciju đaka, ali i odraslih. Kroz razne društvene i mere usmerene na industriju, težimo cilju od nula emisija ugljen dioksida. Trenutno koriste 30% zelene energije. Na putu Bugarske ka zelenoj agendi Unije značajan je i gasni interkonektor sa Grčkom koji funkcioniše od 2022. godine. Ključan projekat za energetsku stabilnost i diversifikaciju izvora. Ovo je projekat koji olakšava tranzit gasa i ka Srbiji i drugim zemljama. Trenutno količina protoka u interkonektoru sa Grčkom je 3 milijarde kubika godišnje. Znam da postoje planovi za proširenje protoka i u interkonektoru sa Srbijom. To će dodatno značiti za snabdevanje gasom u vašoj zemlji. Podrška Evropske unije je bila ključna za ovaj projekat, posebno jer je situacija u svetu doprinela energetskoj krizi. Gas je tranziciono gorivo, a mi idemo dalje ka upotrebi hidrogena u budućnosti. Važno je za sve zemlje da tranzicija ide od uglja preko gasa do hidrogena. Uz gasni interkonektor, Bugarska je uz podršku Evropske unije poslednjih godina izgradila i mnoge putne koridore. Evropski fondovi bili su izvor sredstava za uređenje oko 1700 km saobraćajnica, oko 400 km novih. Na primer, građena je magistrala Evropa od granice sa Srbijom do Sofije, ali i magistrala Struma, na kojoj je izgrađen i tunel od 2 km, koji je i najduži u Bugarskoj. Značaj evropskog finansiranja je ogroman. Mnogim projektima smo modernizovali putnu infrastrukturu, ali smo radili i na projektima u oblasti obrazovne, socijalne i komunalne infrastrukture. Infrastruktura je omogućila povezanost regiona i uticala na ravnomeran razvoj, kao i na poboljšanje biznis klime i otvaranje novih radnih mesta. Da je bolji život u Bugarskoj od kada je deo Evropske unije potvrđuju i meštani Plovdiva i prestonice Sofije. U celini mislim da se beleži poboljšanje i ekonomske situacije i uprkos nekim sporednim efektima, kada se podvuče crta, bolje je. Treba potpuno da uđemo u Schengen.
потребата, но ако се тегли чертата, определено има някакво подобрение. U smislu mogućnosti lakše da putujem van granice je mnogo bolje. To je ranije za većinu bilo teže. Punim ulaskom u Schengen bih se osjećala još slobodnije. Za sada Schengen u vazdušnom i pomorskom saobraćaju, a za putni su tehnički uslovi spremni, kažu, od 2011. godine. Do kraja notazi kalendarne godine da polučimo... Datum otvaranja kopnenih granica očekujemo do kraja godine. Napore i trud koji ulažemo ka tome prepoznaju naši evropski partneri i nadamo se ostvarenju cilja. Vazdušni Schengen već funkcioniše. Nije bilo nikakvih problema. I sam sam putovao nedavno avionom i uverio se u bolje uslove. Bugarska nastavlja da podržava Srbiju na putu ka članstvu Uniji, navode iz Ministarstva spoljnih poslova susedne države. Nastavljamo da podržavamo Srbiju na putu ka Evropskoj Uniji. Nadam se vašem što bržem putu evropskih integracija. Vaše članstvo u Uniji značajno je za nas, jer smo i susedi i delimo mnoge zajedničke stvari, poput infrastrukture. Iz predstavništva Evropske komisije navode da su ulaganja dovela do toga da su i ruralni regioni sve interesantniji gradskoj populaciji. Zahvaljujući dobroj povezanosti, ali i uslovima, ljudi mogu da rade u gradu, a žive u ruralnim sredinama. Da se razvijaju i digitalne tehnologije potvrđuju i Sofijskog tehnološkog parka koji broji sve više start-up kompanija.